Humanitarna organizacija Srbi za Srbe od 2005. godine pomaže socijalno ugroženim višečlanim porodicama širom Balkana. Organizacija je registrovana u Australiji, Srbiji, Republici Srpskoj, Crnoj Gori i još 7 zemalja u svetu. U narednim minutima pogledajte priču o porodici kojoj je potrebna pomoć svih nas. U ovom selu smo jedina srpska porodica. Ali nije mi prvi put da propustim ekskurziju. Zovem se Đorđević Igor, imam 4 dece, živim u selu Strezovac, opština Preševo. Učestvovao sam u 19 godina u ratu na Kosovu. Pa ranije je bila garaža, mi smo pregradili ovo da bi uselio ja porodicu unutra. Pa uslovi su katastrofa. Ima vlage. Smeta mi vlaga i to drugo. Hladno je i to. Kad počne kiša, turaju se lavorčići. Svude cure na sve strane. Tepih sam imao, izbacio sam napolje. Bojimo se najviše za decu, za zdravlje, pošto to oni udišu sve, to nije zdravo. Zovem se Milan Đorđević, živim u selo Strezovac, Mahala Šamazovice. Imam 12 godina. Volim da se igram, da pomažem mami i tati i to. Pomažem oko životinja i u bašti. Ovo je naš plastenik. Tu sadimo papriku, paradajz i krastavac. Ona tu dođe samo da pojede jagodu. Zovem se Miljana Đorđević, imam 10 godina. Volim da učim. Omiljeni predmet mi je matematika. Želela bih kad porastem da budem učiteljica. Imam 3 brata, Milana, Lazara i Ivana. Kupatilo je nikako. Samo sam postavio WC šolju zbog dece noću. Vodu kad se kupamo, ugrejemo na šporetu, otvorimo vrata na kupatilu. Ugrejemo im vodu, sipamo im u kofu i deca se tako kupaju. Voljela bih da imam kupatilo. Spavam sa starim bratom i sestrom. Tata i mama spavaju s ovim najmlađim bratom tamo u drugoj sobi i tako. Nemamo svetlo, telefon i to baterijska lampa i to. Znači osvetljavate sobu na telefon? Da. Nemamo sjelicu u sobi. Primamo socijalnu pomoć, dečji dodatak, to je negde oko 40.000 sve. Krpimo kraj s krajem da bi opstali. Teško je odgajati decu u ovakvim uslovima. Kako da ti kažem, deca prvo traže da im dođu drugari, da imaju svoju sobu, da imaju sve ono do garderobu, da imaju što se sad nosi, što njihov uzrast nosi, a mi im priuštimo koliko možemo. I tako da teško je, baš je teško. Imamo pojedne patike za školu, to i kući papuče nosimo i to. Od garderobe imamo majice, pantalone, tako, bluze, to. Kako ima? Ili ima nešto da fali? Pa fali. Gledam prvo da mu priuštim da ima da jede, pa ostalo šta ima to je. A naravno da znaju za bolje vide, ali šta imaju to? Pa volio bih i ja da imam kao moji drugari dobru sobu, kupatilo, svoju sobu i to. Pa kako da ti kažem, jeste teško je, evo, traže deca da idu na ekskurziju, kaže idu svi, idemo, ćemo i mi. Mi nemamo sredstava da im uplatimo i tako sede kući. Naravno da nam je krivo, ali šta da i radimo? Mora tako. Treba da se ide evo sad brzo za ekskurziju, ne znam da li ćemo da idemo, ali sumnjam da ćemo da idemo, nemamo novac da platimo i tako. A gde je ekskurzija? Ide se za Jagodinu. Pa ti žao ako ne budeš mogao da ideš? Ali nije mi prvi put da propustim ekskurziju. A suprug pre 3 meseca je oboleo od reumu, vid i tako da ne može da radi ništa. Sve ja i deca radimo i poljoprivredu što treba i stoku što čuvamo i to, sve ja i deca, ali ne. Pa od životinja imamo 2 koze. Sad mi je stigao rat, spavao sam po zimunicama, po rovovima, po snegu, pa nekad i po 12 sati. Zasedi, nemaš gde.
Kad ustaneš ti si zalepljen sa šatorskog krilo dole, ne možeš se odlepiš. I evo sad stiglo. Iz Prizrena sam otišao Karaula Gora, na albansku granicu. Odatle prošao sam još 12 Karaula do kraja Gornjeg Roka. Gde napadnu, tu idem. Posle kad sam došao iz vojske, ja sam bio i ovdje, na jugu Srbije. Još 9 mjeseci. A od države nemam ništa. Ni iglu nisam dobio. Ja kažem, hvala Bogu što sam donio glavu na ramena. Ko je poginuo, nikom ništa. Dete, na ratište. Čuvali te, momo? Pa nama daje snagu deca. Kad njih pogledamo, znači imamo snage da se borimo za sve. Za sve što treba. Tako da sve za njih. Sve što je, sve je za njih. Pa mi molimo sve dobre ljude koji mogu i koji imaju dovoljno ako mogu da nam pomognu za decu. Bili bi zahvalni za ceo život. Humanitarna organizacija Srbi za Srbe upućuje poziv svim dobrim ljudima da pomognu u skladu sa mogućnostima. Nakon realizovane akcije biće objavljen izveštaj sa fotografijama obezbeđene pomoći i skeniranim računima za svaki utrošen dinar. Načini za doniranje u Australiji prikazani su na ekranu, a mogu se naći na sajtu organizacije www.srbizasrbe.org i društvenim mrežama. Svi donatori ostvaruju pravo na poreske olakšice. Za više informacija kako podržati naš humanitarni rad pozovite 0430 670 554 ili 0414 321 428 ili pošaljite e-mail na szsaustralia@gmail.com.